Gde je bio tvoj prvi teren za tekvondo? Moj prvi teren za tekvondo je bio improvizovan u staroj sali u školi Nikola Tesla. Stare strunjače, parket koji škripi pod nogama. I danas ga čujem. Kada si prvi put odnela pobedu? Na rođendan moje sestre 2003. Zapravo ove godine slavim punoletstvo prvog turnira u tekvondovu. Prve pobede i prvog zlata. Koje su bile tvoje prve olimpijske igre? London 2012. Nezaboravan. I nakon toga sam postala Team Visa članica. Šta je tvoje najlepše sećanje? Finalna borba i osvajanje zlata, a zatim i odjek naše himne na pobedničkom postolju. Koja je najbolja lekcija koju si naučila? Istrajnost u svemu. Odgovorim na svaki izazov bez obzira na prepreke i na ishod. Koliko si doprinela tekvondu u Srbiji od 1 do 10? Treneru i meni je to bio glavni cilj, da se što više mladih priključi tekvondovu. Sa ponosom mogu da kažem 10 kako vrata. Da li imaš neke rituale pre takmičenja? Dok se spremam i pakujem svoj kimono za takmičenje, uvek pravim neku vizualizaciju celog događaja i borbi. To mi smiruje. Šta kažeš sebi pre nego što izađeš na teren? Drži fokus na zadatak i taktiku. Da svaki udarac bude jak i odlučan. Koje stvari čine da se osjećaš dobro na terenu? Snaga, adrenalin i trener. Koja je najveća predrasuda u vezi sa tekvondom? Da je tekvondo sport za muškarce. Kako bi klincima koji počinju razbila tu predrasudu? Jednim udarcem. Da ne postoje muški i ženski sportovi. Već da biraju šta god oni sami poželi da ne treba niko da ih spreči u tome. Ko su tvoji najveći uzori? Roditelji, sestra, verenik i trener. To su ljudi koji me konstantno motivišu svojom podrškom. Koji sportista je za tebe najveća inspiracija? Novak Đoković. A žena? Jasna Šekarić. A devojčica? Tijana Bogdanović. Koji bi savet dala devojčicama koje počinju da se bave sportom? Verujte u sebi ono što želite. Ne dajte da vam drugi pričaju da li je to dobro za vas ili nije. Da li ćeš pratiti neki od novih olimpijskih sportova? Naravno, karate ću sigurno pratiti, ali i ostale sportove ako bude bilo vremena. Da li si se bavila nekim drugim sportom? Tražila sam se dok nisam otkrila tekvondo. Trenirala sam pomalo košarku i aikido, ali nigde se nisam zadržala dugo. A nekim novim sportovima? Skateboard ili surfovanje? Ništa od toga nisam probala. Tlo mora da mi bude stabilno. Šta je za tebe najvažnije na olimpijskim igrama Tokio 2020? Da se vratim srećni iz Tokija. Da budem zadovoljna svojim nastupom i da treće olimpijske igre budu vrhunac moje borbe. A jel imaš ti meni nešto da poručiš? Da nikad ne prestaneš da se igraš.